Ovo je ulica Akacija broj 29, a ovo je Erik, učenik koji vodi dvostruki život. Jer kad Erik pojede bananu, događa se neverovatna promjena. Erik postaje bananamen, uvek spreman da stupi u akciju. Čelične čeljusti. Dragi obožavaoci bananamena, makoliko se trudio, zli general Buzda nije uspevao da pobedi najvećih borca protiv zla bananamena. Zato je pozvao svoje saveznike. Doktora Mračnog, Vremenka, Zorha, kralja Narkova i bandu opasnih. Ljudi, sve smo pokušali da se otarasimo bananamena i niko od nas nije uspeo u tome. Dali smo sve od sebe. Znam, čak i ja, general Buzda, imao sam neke teškoće. Zato sam unajmio hladnokrvnog profesionalca da obavi taj posao za nas. Predstavljam vam... Sloboda? Zdravo, momci. Gospodo, predstavljam vam najokorelijeg običu od svih, tetkiću. Gde si ti do sada? Čekala sam da me pozoveš. Za svaki slučaj treba biti spreman na sve, pa ću pojesti bananu. Ode u tatin auto. Šta kažete na ovo, deco? Motorizovani pešak. Je misliš da volim ovako da kažnjavam ljude, nemam druga posla. Takve kao što si moramo da kažnjavamo. Naravno, ti samo vrši svoju dužnost. Na vreme ste se uključili, deco. Bananamen će sad vidjeti svoga boga. Šta je, šefe? Ne mogu da se pomeni, vranac. Neka žena upravljam to dizalicom i u njenoj samoći. Jednostavno me je prikovala i gotovo. Kakav kraj, stari druže. Pravo u čelične čeljusti. Ma ne, nikako ne smeš da se predaš. Ne može ona tebi ništa. Ne zaboravi, imaš snagu 20 žena. Da, 20 velikih žena. Samo za nekoliko trenutaka, dragi moj, ukus mesa će postati zgrnječena banana. Pa to je klavir od 500 kila. Polako. Ko je to bacio, vrabac? Oj, ne znam, šefe, možda je neka nameštaljka. Bananamene, jesi li to ti svirao na klaviru? Jesam, šefe. Šta kažeš na svirku? Užasno. Bolje da pođeš sa mnom u stanicu. Ovoga puta si pobedio, bananamene, ali vratit ću se ja na bis.